Evo nas ponovo, razgovaramo sa direktorkom osnovne škole Stefan Nemanja, Aleksandrom Projević. Aleksandra, ono što se važno takođe desilo u školi, a to sve tokom ove korone, to je i da su neki važni projekti na poboljšanju uslova i rada u školi se desili. Jedna je energetska efikasnost, ili tako? Projekat za poboljšanje energetske efikasnosti, a drugi je, i to se skoro desilo, rekonstrukcija. Rekonstrukcija sale za fizičko vas pitanje jeste dugi niz godina. U našoj sali je bio parket iz hale, on je više puta hoblovan u hali, mi smo ga više puta hoblovali od kako sam ja direktor, lakirali, ali je to jednostavno, znate, kad 1200 učenika tu prođe svakodnevno, jednostavno se to pohaba, daske propadnu i bili su uslovi loši za nastavu fizičkog. Pokušavala sam duže niz godine, ali eto, imala sam sreću da ove godine u prvom naletu su nam dali jedan deo za jednu trećinu, međutim, prošle nedelje smo dobili obaveštenje da ćemo moći, odnosno odobravaju nam ceo iznos i sada smo u fazi da celu salu promenimo parket, da te štafne koje su ispod parketa obnovimo, vidimo šta sve treba, uradimo kako je najbolje, naravno to rade izvođači i to je sve onako pratilo je zakon o javnim nabavkama i iskreno se nadam da ćemo do decembra meseca imati novu salu izlakiranu, obeleženu i da će se deca vratiti tom normalnom času fizičkog vaspitanja. Za sada kada imamo priliku, kada je lepo vreme, koristimo da smo napolju, a kažem kada su loši uslovi, kada je kiša, kada nisu uslovi za izlazak napolju, učenici su sa svojim nastavnicima u učionici, rade pravila, pričaju, pošto smo dobro opremljeni, pogledaju neki spektakl ili nešto što nastavnik spremi iz te oblasti, tako da se na taj način snalazimo kada je nastava u pitanju. Za energetsku efikasnost, iskreno, baš smo se mnogo obradovali. To je zaista veoma veliki projekat i ja sam neizmjerno zahvalna prvenstveno gradu, jer je u tom trenutku grad trebao da odluči koje škole će, kada smo aplicirali, više škola su aplicirale, odnosno opštine su aplicirale za naše škole, nismo mi bili ti koji su aplicirali, ali eto, rukovodstvo grada i naša gradonačelnica je donela odluku sa svojim timom da jedna od škola u kojoj će se... Jedna od dve beše. Jedno, dve jeste Neymar i mi, jedan vrtić se radi, tako da, znači jedna osnovna, jedna srednja i vrtić, eto mi smo imali tu sreću, doduše mi smo imali potpunu dokumentaciju i to moram da kažem, da je bilo presudno, jer su sve ono što je bilo potrebno da škola ima, a mi to imamo i upotrebne dozvole i sve ono što je iz katastra i iz ostalih institucija bilo potrebno, imali smo, tako da je i sekretarijat gradski za energetiku radio jedan jako dobar projekat zajedno sa fakultetom i imali sreću da budemo mi ti u gradu koji su dobili taj projekat i eto, ja se iskreno nadam jednoj novoj, mi imamo običaj da kažemo pametnoj školi, naša predsednica opštine kaže dobit ćete jednu smart pametnu školu, što je jako važno i jako bitno. Što je se predviđeno projektom energetske vizije? Predviđena fasada, stolarija i rasveta. U jednom delu će se raditi i grejanje, odnosno kotao. Ja sad tačno te detalje ne znam, jer projektnu dokumentaciju nisam imala prilike detaljno da pogledam i da vidim. Mislim da će se menjati način grejanja, znači gorionik će se menjati, taj deo, i da se ta instalacija u smislu radijatora, svega toga gde je potrebno zameni, ventila, pročiste radijatori, mada smo mi to isto radili, ali ovo će ipak raditi neko mnogo stručniji i bolji od nas. Tako da, trenutno, koliko znam, je javni poziv da su već oni koji su zainteresovani dolazili da vide šta je to, koliki je objekat, jer oni imaju pravo da vide šta se to sve radi, da bi dali ponudu i čekamo odluku ko će biti taj ko će raditi sve to. Dinamiku rada ne znamo. Ono što sam u razgovoru sa ljudima iz opštine Pantelej čula, znam da imamo rok od
godinu dana da sve to uradimo. E sad, kako će se raditi dinamika, da li ćemo parcijalno ili će se čekati raspust, to zaista, to su neki detalje o kojima je možda i daleko pričati sad. Vidjet ćemo kada, prvo da onako korak po korak, više volim tako da dođemo do toga, da vidimo ko će da radi pa da krenemo. Zaista mislim da ćemo da dobijemo jednu lepu, novu i eto zdravu sredinu i školu i iskreno se nadam da će naši učenici umeti to da cene, da čuvaju i da nekako neke druge generacije, odnosno eto i možda i njihova deca, imaju prilike da budu u toj školi, jer nam se sad već dešava da dolaze roditelji i kažu, ali znate, mi smo bili đaci ove škole, tako da se iskreno nadam da će i naši da dožive to. Kad je moja djete bila u školi, pošto je isto išla u osnovnu školu koju ja sam prepoznala i klupu u kojoj sam ja sedala, tako da je to to. Nije se mnogo promenilo. Volim što smo, malo pre sam spomenula, i u tom ekoprojektu i mi smo ekološki ambasadori. I to je tako nekako zaista bilo lepo kada smo dobili taj projekat, odnosno kada smo prošli na prvo u ministarstvu u Beogradu, pa zatim ovde. Nekako sam zaista mislila i kažem, eto, ipak se sav taj trud, sve to što smo radili, sve to što radimo sa decom, jer kada je ekologija u pitanju, mi zaista učimo od onoga kada se reciklira, imamo proces reciklaže papira, imamo radionice, da oni vide, pa se onda oni sami trude da naprave, donose sami limenke, donose papir, donose plastične flaše. To je jednostavno razvijanje svesti. Ne mogu da kažem da smo mi uspeli mnogo u tome, ali u ovom lancu i malo kad postigneš, kada te pozove neko na školski telefon i kaže, čuli smo da vi to radite, napunila sam jednu kesu, da li neko može iz škole da dođe da uzme to? Pa to je zaista lepo. Ti zaista onda vidiš da je neko čuo i da svest kod nekih ljudi počinje da raste. Najviše što ćemo iz toga svi mi dobiti, to je što će sastati generacija koja će znati da čuva životnu sredinu. Za nas, mature, možda je malo i kasno, možda se učimo, teško prihvatamo neke nove stvari, ali zato ćemo imati generaciju koja će sve to da iznese na pravi način i ja mislim da je to najveći zapravo... Jeste, benefit i najveći dobit od svega ovoga. Direktor, hvala vam puno što ste danas bili moji gost, pa se ja nadam da ćemo i češće da se vidimo u narednom periodu. Hvala i vama. Ja vas eto pozivam da dođete i da vidite taj naš život u školi. Bilo bi lepo da snimite i njih, da ih čujete i da vidite. Uvijek sam rada da dođem i vama se zahvaljujem jer imate sluha za nas iz obrazovnog osnovnog sistema. Uvek, pa jer smo na početku kazali da ne postoji ništa važnije, čini mi se za sve nas nego što je obrazovanje. Mnogo hvala, zaista. Aleksandra Projević, direktorka osnovne škole Stefan Nemanja, moj drugi gost je danas bila. Idemo do svetlosti. We'll be right back.